ćemo o izložbi koja je otvorena juče u grafičkom kolektivu, a u pitanju je izložba, odnosno ciklus radova igra umetnice iz Niša. Evo da ste i mi malo pohvalimo da gosti stižu iz Niša u beogradski studio. Zadovoljstvo mi je da je takvo druženje moguće, upravo zato što je izložba otvorena ovdje. U pitanju, kao što sam rekla, umetnica iz Niša, Ivana Stanković, za kojom ćemo u detalju izložbe, kada ljubezno pa nam je donala i nekih fotografija i videozapise, a ono što je dobro vest je da izložba još traje, da će tako biti preci i da je posjetite. Pre svega, Ivana, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i Beograđanima, a i mojim Nišlijama, naravno. Eto jedno lepo druženje, sada ovoga puta iz Beograda, sledeći put možda iz Niša, a povod je ova izložba, konkretni ciklus radova igra. Ona je otvorena juče, pa kako je poteklo otvaranje? Otvaranje je odlično, u galeriji grafičkog kolektiva u Beogradu je meni uvek veliko zadovoljstvo da izložim svoje radove. Moja magistarska izložba je bila u toj galeriji pre 10 godina, pa evo ponovo sada. S tim što je ovo, mislim, moji radovi su inače uvek vezani za prirodu, s tim što je ovo malo zbiljniji i drugačiji ciklus u odnosu na ono pre 10 godina, naravno. Otvaranje je bilo super, bilo je puno ljudi, bilo je onako baš intimno i lepo i izložba je, da budem lažno skromna, odlična. Znači ja sam prezadovoljna i radovima i kako to sve stoji u galeriji i samom posvećenošću, iako je to juče bilo otvoreno i izložba će trajati 3 nedelje, mislim da će stvarno dovoljno vremena da se ode, ako nismo bili u prilici juče na samom otvaranju. A koji i kakvi radovi su zapravo okupljeni na jedno mesto upravo u okviru ove izložbe? Dajte nam ove grafika je u pitanju, znači samo grafika je u pitanju, akvatinta, bakropis i linorezi, ima i velikih i manjih formata. Tema je igra, sad zavisi od raspoloženja, ko kako vidi u stvari, u tom trenutku ko je kako raspoložen da reaguje na tu igru. Šta je ovo što sada, evo gledamo tamo, možemo i da prokomentarišemo? Ovo su, mislim, meni je inače tema igra, međutim zavisi ko je raspoložen kako, tako da ovdje možete da vidite i političku igru i situaciju u našoj zemlji koja je verovatno isprovocirala ovaj ciklus moj. Međutim, može da se vidi kao igra dvoje zaljubljenih, igra prijatelja, znači apsolutno zavisi od toga kako gledalac posmatra to. A zašto grafika? Šta je čar grafike? Ja sam inače završila grafiku, magistrirala sam kod profesorke Biljane Vuković ovdje u Beogradu i bavim se grafikom, predajem u umetničkoj školi u Nišu grafiku i to čak uspešno, ja jako radim i đaci osvajaju stvarno nagrade godišnje, ne znam se koliko nagrada osvojimo. Volim grafiku, sama se bavim time i grafika je čudna, ona kad je zavolite, to je prosto uđe u vas, vi postanete deo nje. A tako reaguju i oni koji dođu na izložbe ove vrste, pa je tako bilo i juče. Stvarno, publika je jako zadovoljna i drago mi je što su i kolege moje reagovale dobro, što je medijski odlično propraćeno. Ja volim tu galeriju i mislim da je to jedna od najjačih galerija u čitavoj Srbiji, trenutno vezano za moj poziv i vezano za grafiku i stvarno je velika čast izlagati njoj i mislim da će biti posećena i mislim da će to stvarno imati odjek izložba i mislim i da treba zato što je stvarno smatram jako dobro. A kojem broju govorim zapravo, koliko je to radova u pitanju? Radovi ima puno, znači pa ima oko 40 radova, sad manje više formati, ima nekih 14 velikih formata, ovo ostalo su manji formati pa su kombinovani. Evo ja bi, na primjer, pošto je ovo Niška televizija, u sljedeće godine, septembra meseca, u Nišu će biti izložba, što ću ja sa svojom koleginicom Milicom Pešić imati u paviljonu Tvrđavi izložba, isto će biti opet mojih grafika, ali će verovatno biti nešto drugačije, pazite, godinu dana. Ja uvek volim da preživim ono što pokažem publici, tako da će verovatno za tih godinu dana biti nešto novo što će publika imati da vidi šta sam ja to preživljavala tih godina.
A upravo kad smo kod ove izložbe, onda kako i kada su nastali ovi radovi? Ovo je nastali, da, to je zadnjih 3 godine, znači 2009. je krenula, tad sam imala izložbu u Kragujevcu, bio je bukvalno početak ove izložbe, bilo je dosta crteža, evo na ovoj prezentaciji čak može da se vide i crteži moji koji nisu izlagani ovde u galeriji. Znači, tamo je bilo i tako je stvari krenulo. Bilo je par grafika i više crteža i naravno za ove 3 godine ova izložba sada je skroz nešto drugo. Znači, ovde je čista grafika i verovatno će u Nišu, mada stvarno sad trenutno ne mogu da kažem, biti kombinacija i jednog i drugog. A kada smo kod ovih radova koji su sada u ovom momentu izloženi u grafičkom kolektivu, s obzirom da je broj neki od 40, koliko ste rekli, su oni podeljeni u neke oblasti ili se prosto izložba onako prati bilo kako to organizujemo? Pa izložba je kao jedan labirint, znači ja ovom prilikom pozdravljam i galerijskinju Ljiljanu Ćinku koja je stvarno to odradila profesionalno, mislim žena koja galeriju poznaje bolje od svih nas ili tu već godinama. Tako da je ona to bolje od mene sama odradila, vjerovatno bi ja to satima postavljala i ne bi znala kako. A ona je to jako dobro, tako da vi kad uđete bukvalno pratite taj tok i za umetnika je to čudno, znate, ja juče kad sam iz svog ateljeja iznala radove, kad sam ih stavila na zid, to je bukvalno kao onako da se skinu žgo i prosto i ti sagledavaš drugim očima i pitaš se da li sam stvarno ja to i da li sam ja ovo uradila, jer drugačije deluje u mom ateljeu, drugačije deluje na nekom zidu galerije. Tako da stvarno pozivam sve ovom priliku dođu da pogledaju, do 8. septembra ima vremena. Ima vremena, da, do 8. septembra. U centru, znači kad šetate među Mihajlom, dođete pogledajte, mislim da vam vredi. I evo pozivam i ja, naravno one koje nas sada prate, da se do 8. septembra svakako nađe u galeriji grafički kolektiv i pogledaju ovu izložbu, odnosno ciklus radova igre. I evo za kraj možemo još samo kratko se zadržimo na onim planovima koje ste delimično pomenuli. Hoće li Nišlije biti u prilici da vide ove radove ili prosto... Da, pa Nišlije imaju prilike da vide onako na grupnim izložbama. Ja sam vrlo aktivan umetnik, mislim tu sam na likovnoj sceni. Tako da s vremena na vreme se radovi onako prikažu, sad će biti izložba profesora umetničke škole, imaće prilike tu da vide, ali moju izložbu kao samostalnu, znači sledeće godine u paviljonu u Tvrđavi septembra meseca, bit će onako svečano, otvoreno da vide šta sam ja to radila zadnjih 3-4 godine, tada će već biti, mislim da će i to isto biti odlično i radujem se da će biti drugačije od ove ovde, zato što će biti moja koleginica Milica raditi neke ogromne, monumentalne, odlične tapiserije, tako da ćemo, mislim, naša ideja da ima ona svoje radove, da imam ja svoje radove, ali da imamo usto i zajedničke radove. Tako da mislim da će čak i izložbu da prati neki performans, neki zapis. A mi ćemo sve popraviti svakako ponovo. Hvala vam što ste ovoga jutra izdvojili vreme, bili naš gost ovde u Beogradu. Sledećom prilikom vjerojatno se družimo u Nišu. Bila je to Ivana Stanković, autor izložbe odnosno ciklusa radova igra koja je dostupna do 8. septembra u grafičkom kolektivu u Beogradu. Stavljamo na kratku reklamnu pauzu pa smo ponovo u Beogradu.